Ma ne, nemam tremu. Nemam tremu, naravno, kako bi imao koliko je sve to dugo iza mene. Već imam neko posebno raspoloženje. Malo pre u redakciji kažem, imam jednu želju. Ne onaj nastavak pesme. Imam želju da neko razgovara sa mnom. Da sedne preko puta i da me onako, kako kažem u žargonu, baš pročešlja. Da me pita o svemu. Dugo je sve ovo. 46 godina će biti 26. novembra 2024. godine. To je ono moje. To je ono gradski kauboj naredio, tri kese, lavirint. I, sad tu dolazimo do detalja o kojem želim da pričam. U nedelju, ja ovo snimam u petak, u nedelju će ovo moje čeljade biti punoletno. Ljubav, iznedrila ga ljubav prema radiju. Rota Janković je napisao jedan tekst, Radio ljubavi moje. I pošto sam kao tehnološki višak posle 28 godina izašao tu na trg, razumeo sam sebe, a i drugi su to tražili. Nešto moraš dalje. Kako ćemo mi bez radija, bez tebe, dobro, a bez tebe, može se bez svih. I tako je 8. septembra 2006. godine krenuo radio. Zoki Mijalković, kum Uroš Mijalković, šampion je onim Maja Geri, kako se zove, udarcem, pocepao onu traku i tako je te večeri počeo da radi Sport Plus. Zoki Mijalković je tako predložio. Sport Plus je kasnije postao Plus radio, jer da ne bi drugi pomislili da ćemo se baviti samo sportom, a možda i trebalo, stavili smo to Plus, Plus radio. Ta prva generacija je bila takva kako je. Naravno, ja sam želeo da budem bolji od mog, pod navodnicama, Radio Pirota. Okupio sam ih previše, ušli smo u dugove. Tadašnji gazda televizije Pirot, kad smo se popeli na Sarlah, rekao je, ma ajde naš, šta ćeš ti da plaćaš? Znamo koliko si dao ovom gradu. Kada su prestale cigle da idu iz Babušnice za Kosovo, gazda televizije presavio tabak i nije bilo čudo. Završio sam na sudu, preko 2 miliona je taj nejaki jednogodišnjak morao da plaća. I bilo je kako je bilo. Došli su neki novi ljudi, bilja je bilo od početka, kasnije je došla Ivana i da ih ne nabrajam ko sve. Da, Sonja naravno. 2011. godine krenuo je portal. Moja neka zamisao bila je da ovo bude 2 u 1 ili 3 u 1. Radio, TV, da ima sliku i ton i naravno portal. Evo ga, današnji dan,
u nedelju će biti koliko? 13 godina kako postoji portal. Dakle, ovo čeljade sada ima i radio i portal. To je kratka priča. Rekao sam malo pre da bih voleo da me neko pita. Da me pita zašto sam nekad drzak, zašto često kritikujem, zašto me ima u svim selima ovog gradskog atara, zašto, zašto, zašto. Niko se do sada nije odlučio. Šta je moja želja? Moja želja je da moj Andrija, moja snaga, moj cilj, moja energija, već iduće godine uđe na ona vrata tamo, da izvadim ključeve i da bata nastavi dalje. To je moja, hajde da tako kažem, najveća želja. Moje želje su da i Bilja, da i Ivana, da i Sonja nastave da rade ovde, da i dalje budu ljudi, da i dalje vole i poštuju ovaj posao, da znaju šta je istina, da znaju šta je pravda, da znaju šta znači biti prvi, da znaju šta znači ono što mnogi ne znaju, prezumpcija nevinosti, da nisi kriv dok se ne dokaže, da rade svoje teme, da ne prepisuju, da, kako mi to kažemo, nisu mailaši, da im jedine informacije ne stižu sa maila, da ih traže tu, da ih traže oko sebe. Moj učitelj, Tomislav G. Panajotović, kada smo kao mladi novinari, dođemo na redakciju i muka je, nemamo vesti. Tomislav Novomalac je obično govorio, od kasarne, krenite gradom, tamo do Tigra, imaće 1000 vesti. Ja, dragi moji Piroćanci, zbog kojih sve ovo postoji, i radio, i portal, i Ani Pres, su rođeni Piroćanci vaši. Dakle, ja i dalje šetam od kasarne do Tigra, obilazim sela, osluškujem vaše pozive, vaše muke i radim. To isto pokušavam da, tako kažem, da ih naviknem, da ih stalno, im stalno govorim i Sonji i Ivani. Bata moj Andrija, koji je počeo sa mnom od 4. godine, vozio sam ga na utakmicu u Suboticu, Spartak Radnički. Milan Doktor i kamerman su sedeli iza, a moj Mico Biškić, krenuli smo u 4-5, stigli oko 1 u Suboticu i bata sa nama. Dakle, bio je svuda sa mnom i mnogo toga naučio. I uneo je dosta toga ove godine u naš portal pre svega. Očistio je 3. godinu, zašto da se ne pohvalim, kako je ono. Sve desetke i bit će. Da li će biti neki novi mali Neša ili će biti drugačije, bilo bi dobro da bude drugačije, ali da energiju, želju, istinu, borbu, pravdu i on kao i Sonja i Ivana imaju sebi. Šta mi je krivo? Krivo mi je što svakodnevno osjećam taj žar na sebi da su novinari koji sada rade u medijima, da ih je neko, ko ne znam, suprotstavio meni, da su na drugoj strani. Znaju dobro i rade Potić,
i RŽ, kako se potpisivao, i mnoge druge novinarske veličine, koliko smo ih poštovali kada smo došli u Radio Pirot. Da li me oni poštuju ili ne, to je njihova stvar. Mene boli to što, da li da kažem, sporo uče, što ne žele da uče i što možda većina njih dolazi na posao da otvori mail, da ćaska, ja obično to kažem, pivo i kafa oko jedan, a mnogi se gube, odlaze. U PI kanalu je ostala samo Irena. Slobodu i ovo dopisništvo, te ljude koji tamo rade, saosećam sa njima. Jedan portal, čijim je vlasnik tužio, zajedno sa jednim novinarom koji je otišao u penziju i novinarom, dopisnikom, koji je otac ovog prvog. O njemu i o njima neću. Televizija Pirot je takođe naše čedo. Izrasla je tamo kada smo se borili ili kada su se Piroćanci borili za demokratiju. Nema ih više. Aleksandra i Dragica su, nažalost, pokojne. Anica je otišla u inostranstvo. Milan Doktor je advokat. Vlada Veljković je direktor. Zaboravit ću nekoga sigurno. Došli su neki novi. Juče mi je pitao neko kako bi izgledala reprezentacija grada medijska. Ja sam odgovorio drugačije. Ako bi trebalo da ponovo nešto pravim, da ponovo nešto gradimo, da to bude ono 3 u 1 i bukvalno televizija, radio i portal. Evo, otvoreno. Iz televizije Pirot bi uzeo onog dečka Denisa. Dobar, mlad, energičan, ume da misli. I Vanju, sa kojom posljednje vreme nismo, pa ajde tako kažem, se razumeli, ali i Vanja ima energiju, ima nešto drugo, drugačije, ume da nađe temu. I to je to. Vanja i Denis, to je jedan dobar par. Ostali se nisu promenili, niti se menjaju. Ovo je moj savjet. I dalje su isti. I dalje kad odu na konferencije za novinare, ja znam šta će da pitaju, znam kako će početi emisije, dnevnike i tako dalje. Nema ličnog, nema nešto drugačijeg. Irena iz PI kanala, ako bi rekao žao mi je, onda bi je uvredio. Ali saosećam i sa njom. Vredna je, pismena, i ona bi mogla se naći u toj reprezentaciji. Iznadaljeće se, Stefan Ćirić bi bio moj kamerman, Geda iz televizije Pirot, montažer i naravno naš Pera Biljin suprug u PI kanalu. Ivana, koja je temeljna i rođeni urednik informativnog programa, koja sada mora da radi sve, jer radio informativni program, odnosno dnevnik, nema, ali će ga imati. Sonja, koja ima neka svojstva malog Neše, koja ume ono što zna, ona zna, to su projekti, ume da misli, radi dobro teme koje se tiču Roma, svega onoga što je, da tako kažem, veoma često na marginama života. Bilja bi naravno bila stožer, broj jedan organizator. I Ivana mi je rekla da jedno devojče plavo u Belamiju ume. Eto, to je.
Ako bi me primili, bio bi sa njima. Zašto sam ovo rekao? Zato što sam time želeo da vam kažem koja je moja vizija ovog posla. Biti novinar je častan i veoma težak posao. Obično govorim da je sa mnom lepo, ali teško. Teško zbog toga što mora mnogo da se radi, što mora drugačije da se radi, što ne sme da se prepisuje, što mora da se bude svoj. I kada prođeš gradom, da znaju ko si. Ako novinar iza sebe ne ostavi duboke tragove po tome što će ga prepoznavati, aha, da, to je on, očekujem to i to. Ako nema svoju ličnu kartu, svoj stav, ako ne ide po stavove negde preko ili na drugo mesto, e, on će biti to. Ova ekipa, ovi mladi ljudi koje sam pomenuo, to mogu. Naravno, kada se moj bata Andrija bude vratio, jako mlad, bit će kapitan. Eto, to je. Nisam želeo da govorim ni o čemu drugom. O položaju medija, o velikoj krizi, kada je u pitanju medijska industrija u Srbiji, o tome ko prolazi, ko ne prolazi, o tome da je sve manje novinara, hrabrih novinara. Hoćete da vam kažem neke iz Beograda, ipak neću, razumet ćete me onda kako gledam na stvari, a ovog puta, 18. rođendan, to neću. Za kraj, imajte poverenja, dragi Piroćanci, u vašeg sugrađanina, Anipres, portal Pirot Plus Online i Naxi Plus Radio su vaši. 18 godina isključivo vaši. Ne znam da li ću biti u prilici da za 20 nešto kažem ili će mi ruka drhtati i glas, ali ću se boriti. Imajte poverenja i listajte portal. Preko 13,5 miliona ljudi je otvorilo YouTube. Oko 2400 tema objavimo godišnje. Dospeli smo u nekim objavama i do 150-200 hiljada ljudi. Nijednog nismo lažirali, niti smo uplaćivali po 10 dolara da bi nas gledalo 1500 više. Ovo što imamo na portalu, ovo što imamo na Facebooku, ovo što imamo na Instagramu, to je čisto. Čisto kao izvorska voda naše Pirotsko. Piroćanci, čestitam vam 18. rođendan vaše Anipres. Ana, Neša, Iva, Andrija. Eto, to smo mi. Porodični medij koji je izašao sa kapije u Dimitrija Tucovića 3 i dao se vama. Srećan vam 18. rođendan.